Nilanjana samabhasam Raviputram Yamagrajam Chayamartandasambodham Tam namami Shanishcharam. Mahamantra Shanija. Shani, Shanišćara ili Shanidev, ono što mi znamo kao Saturn. Ovaj video će potrajati sigurno jedno 40 minuta. Neće biti moguće sve ovo da kažem u kraćem roku, a da ima smisla i da ima nekakav prosto neku konstrukciju, neki kontinuitet kao simbolike opet Saturna, između ostalog, struktura. Jučer sam, sinoć zapravo sam snimio, kao što sam i obećao, jer ste se odazvali u onako relativno velikom broju i da ispunim tu vašu želju, ali iz nekog razloga nisam mogao da uploadujem video nikako. Znači, ni preko telefona, ni Google Drive varijanta da prebacim pa da skinem na desktop računar, pa opet da uploadujem na Facebook. Nemoguće, jednostavno. I onda, pošto je Shani, ili ti Saturn, između ostalog simbolika strpljenja, i velikog truda, naravno, discipline, možda Shani nije bio zadovoljan onim što sam uradio, pa evo sada da ispravimo tu nepravdu. Evo za početak da se osvrnem na ovu Mahamantru Shanija, koju postoji nekoliko prevoda, ali da kažem jednostavniji prevod bi bio da se klanjamo Shaniju, njegovom blistavom, upečatljivom izgledu koji je poput velike plave planine. Shani je inače vezan za safir, ta plava boja. Zapravo, ikonografija varira između te tamno plave i potpuno crne boje. Suština je da je ono što se naziva Nilanjana je plavi vitrol ili plavi kamen, ili ti bakar sulfat. Tako da ta plava boja je boja Shanija. Ravi Putram, to znači sin Ravija. Ravi je sunce ili Surja. Ravi je jedno od naziva za sunce. A pošto je Shani sin sunca, to je Ravi Putram. Dok Yamagrajam, znači brat Jame, Jama ili bog smrti i darme, rođen je od Čaje, to je Čaja Martand. Martand je još jedno od naziva za Surju. Jer u kontekstu folklora zavisi kada se koristilo Ravi, kada Surja, kada Martand, kada Aditya, to su sve nazivi za sunce ili boga sunca. I završava se kako se klanjamo tom, da kažemo, onom koji se sporo kreće, pošto znamo da je Shani kao graha, kao planeta i nebesko telo, ono koje se kreće najsporije. Za plavu boju sam pomenuo, ali zanimljiva je ta crna i da je Čaja, to jest boginja i personifikacija onoga što mi nazivamo arhetip senke. Kada je Shanidev bio u materici Čaje Devi, ona je poduzela veliku, da kažem, pokoru i bila u askezi, vrlo je bila posvećena i udovoljavala je Šivi. I onda je snaga te njene pokore je stvorila vrlo snažne vibracije koje su pozitivno uticali na samog Shanija. I on je po samom rođenju je bio vrlo moćan i vrlo odan Šivi također. Ali je taj taman ten proistekao između ostalog usled te užarene sunčeve toplote koja je bila non stop nad glavom Čaje Devi, dok je Shani bio još uvek u njenom stomaku. To je razlog za tu crnu boju. Inače, znamo da se Saturn vezuje za pravednost i da suština je da Shani, da kažem, ukorava i kažnjava one koji su nepravedni. I to je vezano za Saturna, dok Jama ili njegov brat faktički odmerava tu kaznu
za nečija dela nakon njihove smrti. Ovo je bio jedan mali uvod koji se tiče same Maha mantre. Dok se samog Šanija tiče, znamo da je on gospodar karme i, da kažem, božanske pravednosti i ono što se naziva kazna. Inače, mi ovdje na zapadu, generalno u avramovskim religijama, imamo taj stav da se mnogo šta naziva grehom. Zapravo ovdje je više priča o, suština o greškama. Suština je, u najkonkretnijem smislu se ovdje radi o pogrešnom delovanju, o neznanju unutar prethodne ili čak i ove inkarnacije. Znači, dokle god osoba živi u neznanju, ona će patiti, ali će za to greškom okriviti Šanija. Šani samo isporučuje po zasluzi. To je vrlo važna stvar da se shvati odmah. Drugo, nama Saturn kroz te lekcije i sud, pošto je karmički sudija, isporučuje u ovom životu sve što treba da prođemo po našim zaslugama. I zato su vrlo važni pročišćenje i taj duhovni rad, kako bi se, da kažem, to je najbolji način da se očisti ta karma koja je nagomilana. I iako Šanijeva, da kažem, ikonografija zavisi i nekada je oslikan sa isključivo tamno plavom kožom, nekada sa crnom, ali vrlo često se viđa da nosi mač ili dandu. Danda je žezlo, ali to je žezlo pravednika, pošto smo već rekli da je on karmički sudija. I vrlo često se vidi kako sedi na lešinaru, ali to nije lešina, to je vrana. Inače, vrane i sve crne ptice, one su povezane s energijom Saturna. Duhovna askeza, disciplina, pokajanje, poslušnost, savestan rad, strpljenje, trajanje, tradicija, sve to je simbolika Saturna. Znači, mi vidimo na samom početku, to nije nešto što je negativno, naprotiv. Tačno, i tuga je vezana za Saturna. I jedan od najboljih načina da razumemo Šanija je kroz razumevanje tuđe patnje. Znači, razumevanje tuđe patnje, a da u tom, da kažemo, procesu mi nikome ne učinimo ništa nažao. To je jedna od najboljih remedijalnih mera. Znači, remedijalne mere, to je termin koji koristimo vrlo često za popravak našeg života, neutralisanje negativnih postavki unutar natalne karte. I ono gde možemo da izmenimo, tamo gde imamo bar određeni stepen slobodne volje koji postoji u nekoj meri. Zato kažemo izraz remedijalne mere. Znamo da je Saturnu najviše potrebno da završi svoju rotaciju oko Sunca, da je to negde oko nepunih 30 godina, to je 29,5 da budemo precizni. I zato on ostaje duže u svakom zodijačkom znaku, to je otprilike negde oko 2,5 godine. I to je onaj deo na kraju mantre kada kaže da tam namami šanišćaram, gde se klanjamo onom koji se sporo kreće. Ali je ta pravda uvek dostižna. To nikad nema da zaboravite. Ljudi koji nemaju blagoslov Šanija, vrlo često im se dešava situacija da se godinama jako muče oko nečega i da im jednostavno ne dobijaju nikakvu nagradu za taj njihov veliki trud i rad. Ali znajte da Šani nikada ne uznemirava ljude bez potrebe, da se tako izrazim. I nama samo dolazi ono što smo zaslužili. I jednostavno niko ne može pobeći iz tog karmičkog ciklusa. Jednostavno svakome se vrati pre ili kasnije ono što smo sproveli u delo. I kada čujete karma, karma nije samo u smislu akcija, to je vrlo grub prevod, to je vrlo turban prevod. Karma je ono što se pokreće mislima, rečima i delima. Znači, mi non stop kreiramo ono što nazivamo nova karma. Karma nije suštinski da kažemo nešto što je
ni dobro ni loše u nekom grubom smislu. To nije relativizacija zla, kako mi ovde imamo taj problem ovde na zapadu, taj dualizam, to da kažem cepanje, tipa ako nije crno onda je belo, ako nije dobro onda je loše. Stvari ne funkcionišu tako u životu. To su više subjektivne kategorije. Jednostavno, naš život, mnogo bolje bismo mogli to definisati ako hoćemo da bojimo, da kažem. Znači, ili će biti siv, ili će biti šaren, što u mnogome zavisi od nas. Ali svaka misao, svaka izgovorena reč, svako delo koje smo učinili, sve je to karma, ali kreće od misli. Kada to shvatite i osvestite, onda niste ni svesni koliko moć posjedujete na određen način. Dok to ne osvestite, dok živite u neznanju, vidite da patite. I onda je kriv uvek neko drugi ili veliki šani, spori šani. Opet, iz tog razloga je vrlo, da kažem, neprimereno, neprikladno osuđivati Saturna. I jednostavno kada se pokajemo za ta loša dela i kada zaista hoćemo čistog srca da se ispravimo, da činimo dobre stvari, tada nas šani blagosilja. I znači sva ta karma koja je akumulirana, koja je nužna da se proživi, nama nju šani isporučuje. Karma Saturna negde sazreva oko 35. na 36. godinu života. Šta ovo zapravo znači? To je na neki način, ali kažem, činjenica da bi mi do tih godina trebali emotivno, intelektualno i duhovno da sazremo bar do te mere da jednostavno nadalje ne pravimo, da kažemo, ozbiljne ili daleko bilo krupne, ogromne greške u našem životu. Sad ću nešto malo o Šaniju kao kurma avataru, to jest jednom od avatara Višnua, i zašto je zapravo ta simbolika Šanija vezana sa jako je živopisno opisana životinjom koja je zapravo kornjača. I to je kurma. Kurma i kornjača. Jedan od avatara Višnua. I vrlo zanimljiv koren kurma i karma. Skratit ću vezano za Višnu, a Višnu pripada nečemu što se malo grubo naziva trijada ili trojstvo, takozvani trimurti unutar nečega što mi znamo kao hinduizam, iako to nije baš tačan termin, već je u pitanju Sanatana Dharma. Brahma, Višnu i Šiva. Kreator ili ti tvorac, to je Brahma, Višnu kao svedržitelj ili onaj koji održava, i Šiva koji transformiše. Šiva nije rušitelj, to je takođe pogrešan termin. Šiva je onaj princip, ona energija koja je zapravo kao kada zmija odbacuje košuljicu, znači sve što je staro, što je zastarelo i što je nužno da se odbaci, kao i recimo promena godišnjih doba između ostalog. To je energija Šive. Tako da te arhetipske sile, one postoje u nama. Brahma, Višnu, Šiva. I interesantno je da ono što mi negde, što se negde naziva, da kažem, empirijskom kosmologijom, sve više se uviđa danas od strane, da kažem, ozbiljnih naučnih umova koji naširoko sagledavaju. Znači, ovde ne govorim o komercijalnoj, takozvanoj zvaničnoj nauci koja je između ostalog u rukama vladajuće elite. Znači, govorim o suštinskoj nauci, o onome što nauka treba da ima i one ideale koje treba da gaji. Sve više dolaze do istih saznanja koje mi imamo u hindu kosmologiji. Rekoh da kurma je termin za kornjaču i označava istrajnost, između ostalog, što je jedan od kvaliteta Saturna. I u toku, da kažem, čuvenog mita, ovo ću takođe skratiti, jer bi samo o ovome mogao pričati pola sata, o takozvanom bućkanju ili komešanju okeana mleka, gde smo imali 54 deve i 54 asure, ili ti naše pozitivne i negativne kvalitete. U astronomskom smislu,
to bućkanje ili komešanje kosmičkog okeana je vezano sa Mlečnim putom, u kome se naravno znamo nalazi naš solarni sistem. Dok u internom smislu ovo predstavlja naše dobre i loše kvalitete kao i našu svest. I u određenom momentu kada je planina Mandara, kada je popustila i više nije mogla da drži, i onda se Višnu, zapravo i Šani na određen način, inkarnirao kao kurma, avatar ili kornjača koja je držala sve to stabilno. I ta stabilnost je, da kažem, jedan od glavnih aspekata Saturna. I da se prosto pruži podrška i pomoć uprkos svim zastojima i komplikacijama u životu, znači da ostanemo prisebni, to je takođe kvalitet Saturna. I da smo jednostavno biti u službi, tako da je kurma je tu bio u službi, on je poslužio da ostane stabilna Mandara, planina, i da se služi onima koji su manje srećni, između ostalog, to je isto vezano za Saturna. I isto tako znamo da, recimo, kornjača kada je u problemu, ona se uvek povlači u svoju školjku, između ostalog. I to je koncept meditacije. Jer je Šani, kasnije ću o tom detalju, je između ostalog karaka, to je indikator 12. polja. To je polje izolacije, meditacije, joge, mokše, duhovnog oslobođenja, prosvetljenja i tako dalje. Tako da ovo ukazuje, znači Saturn nama samim tim kao kurma avatar ukazuje da kada god treba da se suočimo sa problemima u onome što nazivamo spoljašnji svet, mi možemo dobiti tu preko potrebnu snagu povezivanjem sa našim, da kažem, unutarnjim ja, povlačenjem, kontemplacijom, sozercanjem, tihovanjem, kako god hteli da nazovete. Tako da je meditacija sjajan način da se povučemo iz tog sveta i da pronađemo mir i snagu kroz naše unutarnje biće. I zato je ta, da kažem, meditacija i sposobnost tog povlačenja je sjajan način da se neguje energija Saturna. I šta zapravo Šani hoće od nas? To je jako bitna stvar. Da više zavisimo od naše sopstvene unutarnje snage, nego li da se oslanjamo samo na ono što nazivamo sreća, što je vezano samo, da kažem, za te sitne, prolazne radosti spoljnjeg sveta. I naravno, i zbog svog životnog veka i čvrstine tog oklopa i, da kažemo, kornjača je simbol dugovečnosti, da kažem, u mnogim kulturama širom sveta, to je opet takođe, znamo da je Saturn signifikator dugovečnosti. I sve vrste kašnjenja, odugovlačenja, prolongiranja, kako god nazvali to, i trpljenja u određenoj meri, naravno, je simbolika Saturna, ali opet znamo i čuvenu, da kažem, priču basno o kornjači i zecu. Da sve ono što je polako i mirno i stabilno i istrajno, na kraju će pobediti u trci. Tako da je to jedno vrlo važno učenje koje nam Saturn daje, kao kurma avatar, i da ne postoje prečice. Kod Saturna nema prečice, već naporan rad, strpljenje, disciplina i istrajnost uvek će na određen način biti nagrađeni. I druga stvar vezana za kornjaču, da ona je zadovoljna gde god se nađe, zato što uvek se može povući u svoj oklop i uvek može biti u svom domu, gde god da je postavite. To je zadovoljna je i ne traži puno. To je kvalitet Saturna. Druga stvar koju još mogu da dam ovde je da, vrlo važan detalj. To je u nekom momentu sam prošle godine kada je bilo, okačio sam jednu sličicu na kojoj su, pa sam se našalio da je to bila konjunkcija Saturna i Jupitera, gde je mali dečak koji je obujmio ogromnog čoveka, 150 kg u narandžastom na motoru, i ja sam to napisao Saturn konjunkcija Jupitera. Ali
ljudi, nažalost, imaju taj problem, to jest imaju temeljno nerazumevanje. Nije Saturn vezan jedino i isključivo za stare ljude. A sad ću vam nešto otkriti vrlo zanimljivo u knjizi koja je, mislim da mi je ovde samo jedan sekund, jeste, čuvena, ono što nazivamo Biblija Đotiša, koja je stara hiljadama godina, Brihat Parashara Hora Šastara, napisana od velikog Maharišija ili velikog Rišija, vidioca, mudraca, prosvetljenog bića po imenu Parashara, koji je bio otac Vyase ili Veda Vyase. To je u vreme pre nego li su se odigrali detalji koje znamo i koji su opisani kroz Mahabharatu i najpoznatiji deo Bhagavad Gitu. Tako da Parashara u svojoj knjizi u 3. poglavlju Graha Guna Svarupa Adhyaja, ili ti karakter i opis planeta. Šta je vrlo zanimljivo? Tu piše o rodu planeta. I onda kaže da Merkur i Saturn su takozvani evnusi, to jest predstavljaju srednji rod. Mesec i Venera su ženski rod, a Sunce, Mars i Jupiter su muški rod. Sad, gde postaje stvar još interesantnija i zašto ne trebate posmatrati na Šania samo kao na stare ljude, iako objasnit ću posle i tu simboliku, ona jeste tačno u određenoj meri, ipak je on protok vremena i trajanje i tako dalje i tako dalje. I najsporija je graha, to je tačno, ali ima još jedan detalj. Saturn predstavlja, verovali ili ne, ovo će biti šok za neke, pogotovo za vas koji znate o astrologiji, ali niste bili upućeni na nešto ovako. Saturn predstavlja predpubertetskog dečaka, znači dečak pre puberteta, koji još uvek nije, da kažem, razlučio svoju seksualnost, koji je još uvek negde u razvoju onoga što bi mi rekli tih rodnih razlika. Mars je tinejdžer koji postaje muškarac. Jupiter je muškarac koji se ženi, koji je oženjen. A Sunce predstavlja čoveka koji postaje otac. Dok, ukoliko ostane udovac, on je onda predstavljen Rahuom ili severnim mesečevim karmičkim čvorom. Sa druge strane, Merkur predstavlja devojčicu pre puberteta. Dok posle puberteta ona postaje poput Venere. Kada se ostvari kao majka, onda je ona mesec. A u slučaju da postane udovica, onda je ona Ketu. Znači, na ovaj način planete predstavljaju svaki pol u svim fazama njegovog života. Tako da vrlo zanimljivo, znači, Saturn i Merkur su predstavljeni kao evnusi ili srednji rod, dok u kontekstu odrastanja, znači da se još uvek traži ta, da kažem, seksualnost i ta pripadnost, Saturn predstavlja predpubertetskog dečaka. Šta je još jako zanimljivo, pre nego li pređem na detalj, sad o nečemu što manje više, mislim, masa vas zna koji znate već o astrologiji. Šani je karaka, to je termin koji označava indikatora ili signifikatora nečega, 6., 8. i 12. polja. Jednim delom i 10. pošto je to polje karme i u prirodnom horoskopu je vezano za znak Jarca, kojim Saturn vlada, naravno. Ali primarno su to 6., 8. i 12. polje. To su takozvana malefična polja, polja obstrukcija. Znamo da 6. polje predstavlja i poteškoće, prepreke, neprijatelje, dugove, bolesti, težak rad, služenje i tako dalje. 8. polje je smrt, dugovečnost i transformacija. I to su one, da kažem, najintenzivnije transformacije vezane za pročišćenje teške karme, tajne, misterije, tamne strane života, tragedije, depresije, hronične bolesti. Dok 12.
je kraj života, gubici, prepuštanje, odbacivanje, usamljenost, izolacija, hospitalizacija i institucije zatvorenog tipa, kao i mokše ili duhovno oslobođenje. Znači, kao što vidimo, Šaniju je dodeljeno da bude indikator tih, da kažem, najturbulentnijih, najteskobnijih polja unutar natalne karte. Znači, ta tri su, kažem, najmalefičnija. I iz tog razloga mi kažemo da Saturn predstavlja i bolnice, i smrti, i stradanja, i stare ljude, i staračke domove, i tako dalje, i tako dalje. Na stranu, ono što sam pomenuo malo pre, da njegova karma sazreva oko 35. 36. Na stranu, ono što sam rekao da on predstavlja u kontekstu roda planeta predpubertetskog dečaka. Znači, i ovo je strana Saturna, samo to treba razumeti na pravi način, a to ću vam dati neke konkretne primere posle ovog dela sad. Isto tako, zašto je vezan za tugu? Mi znamo čuli ste sigurno za termin koji se zove Sade Sati, ili 7,5 godina Saturna, 7,5 godine tuge. To je moment kada je tranzitno Saturn u znaku pre onog znaka u kome nam se nalazi natalni mesec, tu je oko 2,5 godine, pa se onda nalazi u znaku u kome nam je natalni mesec, takođe na oko 2,5 godine, i u znaku posle znaka u kome nam je smešten mesec. Tako da faktički 3 puta 2,5 dobijete oko tih 7,5 godina ili ti Sade Sati period. To su momenti velikih duhovnih transformacija, to su momenti velikih, da kažem, pritisaka i onih trenutaka kada svako od nas je to doživio u svom životu, da jednostavno kao da imate osjećaj da biste iskočili iz sopstvene kože. I to se dešava u 3 navrata, s tim što je Sade Sati najupečatljiviji zato što tada transitira preko meseca, znači oko meseca je znak pre i znak posle meseca, kao i sam znak u kome je mesec smešten. Mesec je najbitniji za našu svakodnevnicu, jer prvenstveno predstavlja i emocije. I on je za nas od čak većeg značaja nego li samo sunce, kako me se, da kažem, olako identifikujemo, u smislu tamo gde se našlo sunce, pa mi kažemo, aha, rođen sam u tom i tom znaku. Znači, sunce je 30 dana u jednom znaku, mesec je između 2 i 2,5 dana u jednom znaku. Neuporedivo važniji za našu svakodnevnicu. Uostalom, samo se zamislite na jedan moment. Jeste, sunce predstavlja dušu i univerzalan duh, ali mesec je i emocija, gde smo mi najpromenljiviji i najturbulentniji. Znači, za našu svakodnevnicu je mesec najvažniji. Tako da, kada Šani tranzitira preko meseca, tada smo najosetljiviji, tada učimo velike životne lekcije. Potom, kad je Saturn prelazi preko samog Saturna, ili takozvani Saturnov povratak, znači između 27 i 30 godina je taj period na koji se, na svako toliko se to dešava. Prvi put između naše 27. i 30. godine života. I tada Saturn dolazi da vidi koliko smo naučili nešto u našem životu ili ne. Ako nismo naučili mnogo, i dalje ćemo patiti. I treći moment kad je isto, da kažem, izazovan, kada Saturn aspektuje preko same Lagne, to jest ascendenta ili ti podznak. Saturn je negde povezan i sa boginjom Kali, jer predstavlja vreme. Dok konjunkcija, recimo, Saturna i Meseca, to sam viđao više puta, ta joga ili planetarna kombinacija se zove Kalika joga. I vrlo često sam viđao kod ljudi koji imaju konjunkciju Saturna i Meseca, ali primarno ili je na podznaku, ili Saturn kao vladar poznaka u konjunkciji sa Mesecom. Najviše sam viđao da su ti ljudi tamnoputi, imaju tamne oči, braunkasto na crnom, često malo smušan, onako pogled, natmureni su, nisu imali lagodan život, mnogo su radili i mnogo radi i dalje. Prosto teške životne lekcije koje su ih bacale tamo vamo. To sam u mnogo slučaja vidio. Sad da se nadovežem, takođe astrološki jako bitan detalj, zašto ne možete Saturna isključivo posmatrati kao starca, isključivo kao energiju 6., 8. i 12. polja. Mislim, on jeste i to, ali pomenuo sam malo pre za rod planeta. Razlog je jednostavan, zato što osoba koja ima Šanija na Lagni, to jest na podznaku, ili isti aspektuje podznak, vi vrlo često vidite, primetite kod tih osoba, čak i u mladim godinama, znači ono sa 15, 18, 20 nekom, u 30 nije važno, da je to takozvana, ono što nazivamo star mlada duša. Što kažemo,
stara duša u mladom telu. Vrlo često vidite mršavost, vrlo često vidite, ako nije povezano sa mesecom i sa Venerom, onda budu jako bledi. Znači, mogu biti jako bledi, jako ispijeni, nisu svi tamnoputi. Mršavost, natmorenost, ozbiljnost, budu preterano ozbiljni za svoje godine. Od mladog doba još. Tako da vi vidite tu da Saturn predstavlja sve te elemente. Ne možete, kao što nijedna graha samo po sebi nije samo dobra ili samo loša. Tako i na ove stvari ne možete tako šturo da posmatrate. Znači, pročitate 2-3 knjige iz zapadne astrologije i mislite da je Saturn samo vezan za... Nije. Nije. Sve te grahe rade u našem životu, znači aktivne su one stalno. Dok recimo jako dobro postavljen Saturn, primarno kada je egzaltiran, u znaku Vage, a potom u Jarcu ili u Vodoliji, on daje dugovečnost, zato što je i karaka 8. polja, a to je polje dugovečnosti, i sklon je ka tom, da kažem, filosofskom poimanju života. Dok recimo u nekim situacijama kojima sam viđao, recimo jedna dama koja sam radio kartu, koja je u vrlo kratkom periodu izgubila i 2 brata i oca između ostalog, i recimo ona ima vladar podznaka Šani, koji je debilitiran u 3. polju, u polju braće i sestara. Dok sa druge strane starije braće i sestre, koji je 11. polje, Saturn je baš tranzitirao preko njenog 11. polja. I u isto to vreme aspektovao sekundarnog indikatora njenog oca. Tako da su naprasno, što bi se reklo, u veoma kratkom periodu oba brata i otac preminuli. E sad, ima i druga strana, šta ljudi masa slučajeva nemaju predstave o tome. A to je da misle da su samo jedino Venera i Jupiter ti koji daju blagostanje, ti koji se vezuju za i novčani prosperitet i tako dalje. Jeste to tačno donekle. Ali ja sam video karte, između ostalog nekih milijardera, Indusa mahom, koji imaju užasno jakog Saturna. I ljudi ne znaju da je Saturn savršen, da kažem, savršen biznismen se rađa sa Saturnom u trećem polju, ali ako je jako dobro postavljeno. Znači, u Vagi, Vodoliji ili Jarcu, i ako je dispozitor tog Saturna jako dobro postavljen, to je fantastično za biznis. Znači, 3. polje je primarno polje biznisa, dok je 7. sekundarno. Znači, 7. je i saradnja sa drugima. Ali pošto je 3. vezano za naše talente, za naše hobije, za našu hrabrost i prodornost, između ostalog. Recimo, karaka ili indikator 3. polja je Mars. Zašto? Pa Mars predstavlja prodornost i snagu i hrabrost. To daje neverovatne biznis mogućnosti. I zašto, recimo, neki ljudi naprave neverovatan uspeh i u Sade Sati periodu, između ostalog, ili kada im se pokrene Mahadaša, to je planetarni period Saturna, recimo Narendra Modi, on je, da li je bio drugi Saturnov povratak ili je bio u Sade Sati periodu, on je tad napravio neverovatnu političku karijeru. Tako da morate razumeti, znači ne može se samo šturo gledati iz jednog ugla i strogo kategorizovati. Prosto tako astrologija ne funkcionira, tako život ne funkcioniše. A zašto u 3. polju? Vrlo zanimljiva stvar. To je taj princip koji se zove bhavad bhavam. Znači, bhava, ono što se na zapadu kaže polje ili kuća, iako ja ne volim taj termin kuća, ali nisu to kuća života, to su polje života, sfere života. Bhava je jedna određena vrsta emocija i stanja. To je možda najlepši termin koji opisuje, što ja kažem, polje. Bhavad bhavam ili polje od polja. Zašto 3. polje? Zato što kad uzmete 2 jako važna, 2 od 3 takozvane arta trikone ili trigonska polja koja su vezana za princip arta ili ti materijalnog prosperiteta između ostalog, to su 6. i 10. polje. 6. polje je polje svakodnevnice, ratne zone gde se borimo, radnog okruženja i tako dalje, dok je 10. polje karme, ali i profesije, karijere i ono što nazivamo zenit našeg ostvarenja u svetu. E sad, šta se dešava? 3. polje je 10. od 6. polja. Šta znači 10. od 6? Brojite 6. kao prvo polje. 6., 7., 8., 9., 10.
11, 12, prvo, drugo, treće. Znači, 10 polja od 6. polja dolazite do trećeg. A 6 polja od 10. polja dolazite do trećeg. Iz tog razloga ono je jako potentno. Zato što su 3., 6. i 10. polje zajedno sa 11. takozvana upačaja polja ili polja koja rastu vremenom, razvijaju se vremenom, traže vreme. A šta je Saturn? Vreme, protok vremena. Znači, strpljenje, disciplina, rad, posvećenost. Zato je Saturn u 3. polju fantastičan za biznismena. Ali, ako je dobro postavljen. Još 2 stvari ću da vam kažem, pa da onda da vam dam vrlo zanimljive remedijalne mere za Saturna, da vam malo to objasnim. Zanimljiva je stvar koju ljudi recimo ne znaju, a često me pitaju i misle da li je ovo prsten, a u stvari nije prsten, nego je burma. I onda kažu, pa čekaj, kako burma na srednjem prstu? To je prst Šanija ili Saturna. Palac vezujemo za Mars. Kaži prst je Jupiter. Srednji prst je Saturn. Do mali prst je Sunce. Mali prst je Merkur. A ove 2 pozicije ovde u hiromantiji se vezuju za Veneru i za Mesec. Sad šta je fora? Kod pravoslavaca ili kod katolika, znači ili je na domalom prstu leve ili desne šake, ali to je prst Sunca. To je prst sukoba, to je prst ega, između ostalog. Ali kada biste nosili, naravno, ne treba da odlazimo sad u nekakve, kako bih to nazvao, sujeverja i praznoverja i tako dalje. Ovde se uopšte ne radi o tome, ali prosto morate shvatiti da astrologija počiva između ostalog na jasnoj simbolici. Sve je vrlo jasno i konkretno objašnjeno, sve je vrlo primenjivo, tu nema nikakve apstrakcije. Ali između ostalog ovo je prst Šani ili Saturna, znači prst stabilnosti, znači on je na sredini, on drži sve ovo ostalo, znači prst stabilnosti je prst Šanija. Druga stvar, ovo nije slučajno. Gde je Saturn egzaltiran? U znaku vage. Šta je vaga? Vaga je prirodan znak koji pada u prirodno 7. polje. 7. polje je polje partnerstva i partnerskih odnosa. Vezano je za Veneru. Venera je prirodni indikator odnosa. Dodatno u karti muškarca predstavlja ženu. Ali je i kod muškaraca i kod žena gledamo Veneru primarno za partnerske odnose. Saturn je egzaltiran, znači egzaltacija je termin koji je baš na vrhunac dostojanstva jedne grahe, gde ona ispoljava najbolje od svojih kvaliteta. Tako da kad vidite recimo Saturna u znaku vage, to je sjajan diplomat. To je osoba koja je i filosofski nastrojena. Naravno, gledamo i Jupitera za to, ali Saturn u vagi je sjajan. I zato je to prst Saturna, burma, partnerski odnosi. Tatva ili element, kvalitet, princip Šanija je vaju. Vaju je vazduh, element vazduha. Ali u nama i za nas najvažnije, vaju je direktno povezan sa pranom. Prana je životni dah, životna energija. Ono što nas održava u životu. Sad vidite koliko je Saturn bitan. I kad mi kukamo zbog Saturna i tako dalje, mi radimo protiv sebe. I masa vas, ako ne i svi, čuli ste za termin pranajama. Pranajama ili tehnike disanja, vežbe disanja. Šta zapravo znači pranajama? Vraćamo se na sam početak, na onu Šanijevu maha mantru. Jama je njegov brat, bog smrti i bog dharme. Znači ispravnog činjenja, ispravnog postupanja. To je dharma. Mi nemamo toliko dobar prevoz za dharmu. Dharma nije religija. Čak i meditacija nije ispravan termin. Dhyana je ono što mi nazivamo negde meditacijom, ali je to nešto mnogo dublje od, da kažem, pukog meditativnog stanja. Uglavnom, prana ili životni dah. Zašto prana jama? Prana je dah
Jama je bog smrti. Prana jama je produžetak daha. Svi mi imamo određen broj udaha, izdaha od trenutka kada smo ušli u vreme, kada nas je Božanska majka uvela u vreme. Ako naučimo da dišemo kako treba, a mnogo ljudi ne diše kako treba, mi produžavamo životni dah i počinjemo mnogo bolje da dišemo. I tada radimo u skladu sa energijom Saturna na najbolji mogući način. Naravno, uz duhovni rad, uz promjenu ishrane, uz post, uz mnoge druge neke stvari, povremenu, vrlo poželjnu askezu i tako dalje, mi tada sebe dovodimo, prvo što negujemo svoj hram, prvo što poštujemo to telo, prvo što poštujemo taj život koji je udahnut u nas i samim tim produžavamo kvalitet istog. Zato je pranajama. Vidite koliko je bitan Saturn. I za kraj, remedijalne mere za Saturna. Vrlo zanimljivo. Saturnov dan je subota. Šani var. Šani var. Var je termin koji označava dan i nalazi se posle naziva svake grahe, ne računajući Rahua i Ketu ili ti karmičke i mesečeve čvorove, i označava ono što mi nazivamo potpuni naziv dana. Tako da Šani var je subota, dan Saturna. Pogotovo uveče. Jedna od boljih stvari koje možete da uradite je da nabavite ovu knjigu, koja se zove Veličanstveni Saturn, ali isključivo Robert Svoboda, doktor Robert Svoboda. Znači veliki ajurvedski lekar. Inače, Veličanstveni Saturn je zaista terapeutski mit i to u Indiji od Vajkada poznato kao Šani Mahatmja. O čuvenom kralju Vikramaditji, koji je naučio kako da poštuje Saturna. Kada su sve grahe, svih 9 graha je tada su bili gosti na dvoru kralja, itd., da ne idemo u detalje. Tako da je Šani naučio kralja mnogo čemu. I zašto su se svi ostali i sve ostale grahe su se plašile Šanija? Jer ima toliku moć da isporučuje karmu. Znači, ne može niko pobeći od bilo kakvih zlodela koje je učinio. I da znate još jednu stvar, pre nego li završim, to me ljudi onako vrlo često pitaju, kako mladi ljudi završavaju, ginu, umiru i tako dalje, ili kao što smo imali kod nas, kada je preminuo Toša Projeski, pa su svi bili, kako je moguće, on je bio anđeo, on je davao za crkve, gradio i tako dalje, bio vrlo pobožan, kako je moguće, to nije pravda. Problem je sledeći, mi ne možemo da pojmimo, znači masa ljudi na ovom svetu ne može da pojmi u suštini pravdu u njenom izvornom smislu, što kažemo kosmička pravda. To je izvan svih naših koncepata i mi ne možemo, nismo mi dostojni tek tako bez ozbiljnijeg, da kažemo, napora i duhovnog rada, ne možemo mi da se petljamo u ono što je mnogo veća pravda nego li kako bismo mi hteli da je postavimo na ovom svetu i da se mi pitamo i da je ono samo što mi zamišljamo da je to jedino pravedno. Znači, to je prva i osnovna stvar. Svako ima nešto što je morao da prođe. Tako da i osobe koje se rađaju između ostalog znam za te primjere, znam za nekoliko primjera koje sam video u kartama, imao sam tačna vremena pa sam video recimo za čovjek koji je slep. I to je slep recimo nije recimo, nego između svoje 8. i 9. godine oslepa. Ja sam gledao u karti, tačno tada je Saturn krenuo da mu radi u njegovom životu, da se tako izrazim, kroz planetarni period. Saturn mu je u polju bolesti. Aspektu je sunce koje je u 12. polju, koje je u takozvanom Marana Karakastana polju, znači sunce u 12. polju umire. 12. i drugo polje su vezani za vid, sunce je vezano za vid. Tako da, ili osobe koje su, nažalost, rode se sa neverovatnim komplikacijama i tako žive ceo život kao invalidi. Znači, nije Saturn kriv za to. Nijedna planeta ne upravlja nama u tom nekom smislu. One samo isporučuju karmu, ali primarno Saturn kao karmički sudija. Dok karmički čvorovi Rahu i Ketu, koji su mesečevi karmički čvorovi i matematičke tačke koje dovode do eklipsi sunca i meseca,
one ukazuju gde se karma manifestuje. U smislu tamo gde je Ketu ili južni čvor su naši talenti i darovi koji smo već ostvarili, koje duša već nosi sa sobom. I kroz takozvane samskare ili ti psihološke obrazce i impresije prethodne inkarnacije. Dok tamo gde je Rahu ili severni čvor, ka tome smo obsesivni i ka tome je duša težila da se ostvari. Znači, ka tome treba da idemo i da osvestimo, da razumemo to bolje. Uglavnom, šta je sjajno? Sjajno je da subotom uveče, bar na 1 sat vremena, ovde čak imate i ritual kako je dobro čitati ovu knjigu, fantastično je, svi bi trebali da je čitaju, samo nemojte se mnogo zamarati na jednom delu u početku, posle uvoda imate dosta imena se pominje, ne morate pamtiti imena, sve ostalo je mnogo važnije. Subotom uveče čitajte, subotom je dobro da postite. Da tog dana budete recimo u celodnevnom postu ili da eventualno malo samo vode, voća, povrće i tako. Subotom je dobro da nahranite one koji nemaju. Opet ponavljam, neki će reći, ali ja to radim, inače ja ne gledam koji dan. Super, nastavite. Nemojte se opterećivati. Znači, nije to poenta da radite mehanički kao roboti. Već da razumete zašto je posebno dobro određenog dana. Znači, svaka planeta vlada određeni dan. Dok karmički čvorovi su vezani za kasno subota veče je Rahu, kasno utorak veče je Ketu. Jer su Rahu i Ketu suvladari Vodolije i Škorpije. To su takozvani karmički znaci. Vrlo transformativni, vrlo moćni znaci. Nahranite one koji nemaju. Možete i starije ljude, naravno, da kažem, ajde, i to je simbolika Saturna, već sam objasnio, ali nije samo stariji ljudi. Pranajama, meditacija, joga, ples ili bilo šta što je vezano sa nekom drevnom, tradicionalnom tehnikom, nešto da naučite, da radite sa rukama, da svirate, da igrate, sve što je tradicija, to je Saturn. To praktikujte subotom. Hranite crne ptice, ali primarno vrane i gavrane. To su vrlo moćne ptice. Nažalost, imaju kod nas vrlo često jako lošu konotaciju. Strahovito pametna ptica, možda i najpametnija ptica na svetu za koju ja znam i ono što sam video je definitivno gavran. Gavran i vrana, to je čudo jedna ptica. I imaju razloga zašto su jako nepoverljive prema ljudima. Tako da hranite tada te ptice, hodajte, malo se napravite uzemljenje subotom, u smislu hodajte kad god možete po travi bosi, znači po zemlji i po travi primarno hodajte bosi subotom. Poklonite odeću također subotom, gledajte da bude nova, da bude čista, oprana, pogotovo tamno teget ili crna odeća onima koji nemaju. Uvek sarađujete sa humanitarnim organizacijama i trudite se da maksimalno budete časni, moralni i pošteni. Tada vas Šani nagrađuje. Toliko o ovome, potrajalo je, ali mi je bio skup ideja koji mi je pao na pamet prethodnih dana, tako da pitao sam, tražili ste, hoćete, pa eto. Ne znam koliko već ovo traje, u svakom slučaju. Toliko za sada, ako izrazite neku želju u buduće, mogu raditi neke slično ovako videe i kraće naravno, ovo je bio presedan, ipak Šani zaslužuje da mu se posveti više pažnje. I valjda će sad, eto, malo sam se udostojio, pristojio u tradicionalnu nošnju, pa će me blagosloviti, verovatno, da mogu sad da uploadujem moje video. Svako dobro i u kontaktu smo.